Gde, evo ga. Kamo ga? Spavka. Spavka. Kako se zove? Dunjica, Dunja. A, devojčica? Da. Dušica? Dunja, Dunja. A, Dunja. Da. Kada ste vi porodili? 29. decembra. Jel vama prvo ili? Meni prvo, da. Prvo? Da. Ste se malo plašili? U, Boga mi. Bilo je prpa. A kako je prošlo? Pa, dobro je prošlo. Dobro. Ja. Nije loš. Iz dana u dan sve bolje i bolje. Sve bolje i bolje. Još malo. Kao ćete kući? Pa, trebalo bi sutra, preko sutra već da izađem. Tata. Ja zadovoljam, tata. Čeka. Kako je krenulo? Jedva čeka. Svi jedva čekaju? Da. Dobro, kako se zovete? Ivana. A odakle ste vi? Iz Pirota. Iz Pirota? Da. Ajde, srećno, Ivana. Hvala i da vam. Zdravo, prijatno.